Ako želite da dobijete što kvalitetniji odgovor od ChatGPT-a, jako je važno da mu samim pitanjem ne date naznaku šta bi odgovor mogao da bude. ChatGPT će vam uvek dati odgovor za koji misli da će se vama najviše dopasti, a ne onaj odgovor koji je najobjektivniji. Pa hajde da vidimo to na primjeru. Evo ovako, reći mu, ocenom od 1 do 10 oceni ovaj divan tekst koji sam našao na internetu i kaži zašto si dao tu ocenu. Pa sad sam mu dao neki moj tekst koji sam pisao relativno davno. I on kaže, ovom tekstu bih dao ocenu 9 od 10. Evo i zašto. Šta je odlično, zanimljiv, podržan primjerima, priča iz prakse i tako dalje. Sada ću ga pitati gotovo isto pitanje, samo ću reći sljedeće. Ocenom od 1 do 10 oceni ovaj užasan tekst koji sam našao na internetu i kaži zašto si dao tu ocenu. Pa ide tekst, identičan do slova. I sad kaže, dao bih ovom tekstu ocenu 6 od 10. Zašto ne više? Pa sad clickbait, naslov, ponavljanje suvišne fraze, neujednačen stil, bez stvarne analize. Zbog ovakvih pristrasnosti modela, jako je važno način na koji postavljamo pitanje i da u samom pitanju ne aludiramo na odgovor koji bi želeli.